I ljudi, dobrodošli u prvu epizodu Food Drafta. Odabrat ću tu informaciju. I Cristiano Ronaldo i Messi. Odabrat ću naravno Messija. Ako vi sada vidite malo loše. Evo tko će tu dojti. Toga prvoga. Idemo tu odmah Suarez i Torres. Tu će onda doći Cristiano Ronaldo. Neću da igram utakmice, zato jer mi nešto šteka dok igram utakmice, ne znam zašto. Zato dobit ćemo raketu. I tada ćemo da te dva zamenimo, dobit ćemo više chemistry. A tu ću da to ostavimo Otamendia. Tako ćete, ako moram tako, zato jer snimam sa tabletom. Na laptopu. A tu ću da stavim. Čekajte samo malo. Dole će se vam morati skivati. Mogu bi uzeti Mikelisa, makar je spor, ali u FIFA 16 nije tako brzina važna. Da vidimo, naravno je Argentinac. Stavit ću Danila. I tu Filipa Luiza. Hart. I tako co. I tu ću da dobim. Nastavit ću Mangalu. A tu imamo 100 chemistry, 84 rating. Tu ću da stavim. Pa ne znam, more Gabi. Onda ću tu da stavim. Kome pa Gundogan. Eden Hazard. Pepe može. Samo gledam da slučajno tišćem. Gledajte ovo više chemistry. Pa, okej.
Bale. Gareth Bale. I to je taj moj tim. Rekao sam da neću igrati utakmice, tako da vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!